Ćao svima! Pre nego što počnemo ovu temu, želim da vam se predstavim. Moje ime je Dragana, ovo je moj prvi video. Već neko vreme želim da počnem da snimam za YouTube, međutim nikako da se to i ostvari. Ali evo, sad sam se odlučila za to, pa vidjet ćemo. Evo ovako. Znači, pre nego što vam kažem šta ja to koristim od proizvoda svakodnevno u svojoj rutini, želim da vam kažem da ja pored toga idem bar jednom mesečno kod kozmetičara na redovno čišćenje lica, higijenski tretman, ponekad još neki tretmančić tu. Ali evo da kažem šta koristim od toga u kućnoj nezi. Znači, pre svega, krenut ćemo od onog s čime skidam šminku, a to je ovaj Clinique Take the Day Off. Njega koristim za skidanje šminke, znači on izgleda ovako. On je onako pa kao gel, neki mast, kao, pa najbliže kao kokosovo ulje kada je u čvrstom stanju. Malo proizvoda je sasvim dovoljno za skidanje šminke, znači uzmem ga prstima, nanesem na lice, dobro umasiram, šminka onako počne da se topi, to se sve razmaže, onda ovim običnim tu ferčićima skinem sve to lepo i posle toga koristim neku od umivalica. Trenutno što koristim je ovaj It's Skin od naranđe gel koji sam kupila pred par dana, međutim radi posao kao i skoro svi koje sam do sad probala. Njega koristim zajedno sa ovim malim čudom, znači Foreom. Na Foreo direktno sipam malo proizvoda, ne treba mnogo, jako dobro peni, odlično skida šminku, posle njega stvarno više ništa ne ostane. Znači kad skinemo sa Clinique onaj prvi sloj, posle ovo jako dobro očisti. Osim toga može i neka pena, evo kod sebe imam trenutno ovu Alverde, trudim se da uzimam proizvode za umivanje i to na prirodnoj bazi. Pošto kod nas trenutno nema da se kupi od Body Shopa, od Aloe pena za umivanje, koristim ove razne, inače to mi je jedna od omiljenih pena koje koristim kada ih kupim, sad trenutno nema. Da, nisam vam rekla da osim ovog Clinique imam i od Body Shopa Aloe. Na istom principu radi, samo što je ovo onako malo više tečan proizvod. Njega isto stavim par kapi u dlanove, to lepo utrljam, isti princip kao i sa Cliniqueom. Samo mogu da kažem da je blaži proizvod, to je da malo možda lošije radi posao od ovog Clinique, ali nije loš, može da posluži, blag je za one sa osetljivim licem, kožom odličan, deluje umirujuće, što i kaže, stvarno je odličan. Onda, posle toga, kad skinemo šminku, dobro umijemo, sljedeći korak je toner. Znači, ja koristim trenutno od Body Shopa vitamin E za hidrataciju. Evo vidite koliko sam ga potrošila. Pa, nije loš proizvod, lepo hidrira, lepo mi upije koža, posle njega naravno odmah krema, ali lepo to sve radi. Može i neki drugi proizvod, nije bitno, toni koristim razne, potrošila sam brdo tonika do sada. Pixi mi je jedan možda od omiljenih, ali ajde sad trenutno ovaj Body Shop. Kad je došao Body Shop kod nas u Srbiju, morala sam da pokupujem sve što je bilo, pa ajde da potrošimo to. Međutim, imam i ovaj od Marije Badescu, koji prskam nevezano za ovo sve, znači može
i dodatno kao za hidrataciju. Isto deluje smirujuće od aloe i od ružinih latica. Onako prijecan jedan mist, može se koristiti u toku dana za osvežavanje, može pre šminkanja, eto, može kako god želite. Ja ga koristim na razne načine. Kad smo stavili toner, poslije toga ide krema, u zavisnosti od toga kako mi je stanje lice, da li mi treba hidratacija, da li imam neke problemčiće u vidu nekih bubuljica ili nešto tako. Kada imam malo tih bubuljičica ili tih raznih nepravilnosti, koristim od La Roche-a F-Clarovu Duo. Nju sam više puta koristila, pokazala mi se kao jedna dobra krema, nije previše masna što meni odgovara jer moje lice ne trpi baš mnogo jake masne kreme. I nekad je ne stavljam na cijelo lice, nego samo na problematičnu regiju, eto, se zavisi od stanja lica. Međutim, trenutno nju ne koristim, pošto mi je lice, da kažemo, u redu. Zato, inače, nisam našminkana, iako mnogo volim da se šminkam, ali htjela sam eto da tu rutinu za negu vam pokažem sa nenašminkanim licem. Trenutno što koristim za lice kremu je od Klinika ova, koja je krema generalno za hidrataciju. Odlična je krema, obožavam je. Ovo mi je, ne znam koja, po redu želim do kraja života da je koristim, šalim se. Pa ne znam, odlična krema. Ako neko razmišlja šta da uzme za hidrataciju, stvarno je i lagana formula i onako je gelasta tekstura, nije teška, nije masna, a odlično hidrira, ujutro se probudite, mekano lice, sve lepo, milina. Pošto trenutno koristim tu za lice, koristim i sa njom ovu Clinique All About Eye Moja Rich, koja je inače za ove kao tamnije kolutove. Kremica koju isto koristim svako veče i pre podne, pre šminkanja. Stavim je isto, kao i ovu kremu, isto stavljam i pre šminkanja, tako da to je to. Sad nešto što sam dobila u Sephori da probam kao tester, pošto jako dugo želim da probam od Estee Laudera, njihovu neku kremu i to sve, da probam malo, eto, kao da promenim. Dali su mi ovu kremu za okolo očno područje koja je savršena i najvjerovatnije kad potrošim ovo sve da ću uzeti, evo vidite kako izgleda, da ću uzeti njihovu i hidratantnu kremu i ono ulje koje je najpoznatije ulje koje nisam probala. I isto tako i ovu kremicu. Ova kremica mi je možda malo bolja ipak od ove Clinique. Tekstura mi se više dopada. Nekako je, šta znam, ova je onako čvršća tekstura, utapka se samo. Pa sad ne mogu da kažem da ja vidim ne znam kakav efekt posle ove kreme, ali šta znam, nije ni loša. Međutim, ova krema, kad je stavim ujutru, znači to je tako lepo, sve hidrirano, mekano, da nema potrebe da stavljam ujutru kremu pre šminkanja opet. Znači, savršeno, samo se umijem i hidratantna krema i to je to. Ono što isto koristim često su maske. Nisam vam donela sve maske koje imam da vam pokažem, ostale su sve u kupatilu. Međutim, ono što trenutno koristim, a to su ove sheet maske od It's Skina. Imam ove dve kod sebe sada, inače probala sam bukvalno sve njihove sheet maske i mogu da kažem da su stvarno sve dobre. Međutim, jedna mi je the best, najbolja. To je ova od kokosa. Ta maska, znači stvarno, hidrira fantastično ujutru kad se probudim.
lice, znači kao bebeće, ono mekano sve. Znači savršena maska, cena im je, znači, džaba, znači katastrofa, ali stvarno radi posao. I naravno sve su na prirodnoj bazi, znači ceo brand Skin, korejski brand koji forsira to sve na prirodnoj bazi. Kad smo to sve rekli, na redu je i labelo koje koristim, to je ovo Carmex labelo, ima u DM-u da se kupi, dolazi u ovom ovako pakovanju i ovako je lako za upotrebu, obožavam ga. Preko noći uopšte se ne skida, ujutru se probudite i dalje imate to labelo, za razliku od ostale koje pojedem. Ovo labelo stvarno radi svoj posao. Eto, to je to, dragi moji, od mene za ovaj video. Nadam se da ću sljedeći put biti malo bolja. Vola bi da čujem vaše komentare ispod i ako želite da me zapratite me, pa ću snimiti još neki video sljedeći put možda na temu koju šminku trenutno koristim, to jest koje tečne pudere, koje korektore i to. Eto, to bi možda bila sljedeća tema ili kako se ja to šminkam za svaki dan, nešto od toga. Ispod videa možete vidjeti link za moj Instagram profil. I to je to. Hvala lepo na gledanju i do sljedećeg puta. Ljubim vas.